9:10, nastavljamo sa jutarnjim programom. Rekoh vam da ćemo već govoriti o tome kako u Nišu možete da upotpunite svoje slobodno vreme. Zaista za čitavo leto najavljene su divne manifestacije u kojima možete uživati. Jedna je u toku, jedna od onih koja je, čini mi se, bliska našim srcima, o kojem uvek uživamo. U pitanju je Međunarodni studentski festival folklora. Govorit ćemo o sinoć održanom koncertu u okviru prve večeri i večeras od drugom, ali pre toga i pre nego što vam predstavim moje goste, samo ću vam napomenuti da vam i danas delimo 5 puta po 2 ulaznice za večerašnji koncert, 510-666 i 510-777 brojevi telefona. Dakle, prvih 5 gledalaca koji nam se jave ovog jutra dobit će po 2 ulaznice, a moji gosti, veliko mi je zadovoljstvo da vam ih predstavim, Irina Filipović, Marko Živić, pričamo o studentskom festivalu folklora međunarodnom. Dobro jutro i velikom hvala što ste došli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Znam da ste imali i takako burno veče i da nije baš zgodno ustati rano, zbog toga još veća zahvalnost, ali Irina, da pođemo od vas, ipak je festival ovakvog ranga i kakav je definitivno ovaj, negde čini mi se zadovoljstvo učestvovati u njemu u svom gradu, svojim Nišlijama pokazati šta sve znate, a ujedno i gostima zadati zadatak da se pokažu dobro posle vas. Svakako, pa zadovoljstvo uopšte učestvovati i kao igrač, a i kao organizator. Folklor kao takav je jedna predivna oblast umetnosti i mislim da svi treba da se bave njom, a ako ne, onda treba da budu obožavaoci, kao što smo i mi. Tako da nam uvek bude zadovoljstvo kada ljudi dođu na festival i kada se oduševe onim čime se mi oduševljavamo svakodnevno. Sada si inače otvoren zvanično festival, imali ste malo muku sa vremenom pa je lokacija promenjena, ali pretpostavljam da to nije uticalo na raspoloženje, što je najbitnije. Naravno, raspoloženje ne izostaje, jeste lokacija promenjena sa letnje pozornice u osnovnu školu Dušan Radović, gde će se i večeras održati. Početak koncerta ostaje isti, 20:30 časova. Raspoloženje je fenomenalno, jedva smo čekali da dođe taj dan, početak festivala, taj prvi koncert, s obzirom na to da smo prošle godine imali online, da bismo, jel te, nastavili kontinuitet. Tako da, atmosfera predivna, druženje, gosti, publika, zaista veće za pamćenje. E sad, ono što kažem, zaista je malo poremetilo organizaciju, neću reći raspoloženje, jeste ta kiša, izostaje defile u centru, a to je nešto što, čini mi se, Nišlije iz godine u godinu, kako se festival razvija, ipak onako željno iščekuju, pa čak i oni koji ne mogu da izdvoje vreme možda za koncert zbog nekih obaveza, uvek virnu šta to se dešava i ko nam je sve u gostima. Pa ko nam je tu, iako ih nismo videli u Obrenovićevoj juče? Da, pa iako ne mogu nekada stignu na koncert, vole da vide tako kada šetamo Obrenovićem u ulicu, zato što to je neka posebna atmosfera, jer kako se krećemo, kako nošnje sijaju, kako muzika ide, kako se kultura širi, prosto neverovatan osjećaj. I da gledalci ne budu samo publika, da ne budu samo ljudi koji gledaju nas na sceni, nego da učestvuju zajedno sa nama i kada nas vide pored njih na ulici, to je zaista jedan sjajan osjećaj i za njih i za nas, jer osjećamo neku pristupačnost, osjećamo neku bliskost sa njima i da možemo da im pokažemo ono što mi radimo svakodnevno i na čemu radimo dugo godina, da bismo onda došli jednog dana i pokazali evo ovako mi to radimo. A onda oni budu oduševljeni i staju da se slikaju sa nama ili da nam možda nešto odigraju oni, da nam pokažu kako oni to rade ili onda stariji kada dođu da nam pokažu kako su nekada oni to igrali. Tako da je to zaista divno. Ali eto, ove godine zbog nevremena ipak smo morali da otkažemo taj deo. E sada rekoh ja, sad nećete mi zameriti, uvek ja to volim da kažem, najšareniji festival, ali u najpozitivnijem smislu te reči. Nažalost, ne samo vreme, čitava situacija u svetu, negde je to šarenilo, malo smanjila ove godine, odnosno veliki broj gostiju koji sigurno sam da bi želeli da budu deo festivala, to nisu mogli zbog pravila koje trenutno važe kada su u putovanju. Da, obično imamo goste iz Južne Amerike, Afrike, Azije. Ovoga puta tu su nam u gostima kulturno-umetničko društvo Mirša Acev iz Skoplja i naši prijatelji iz Rusije. Sinoć su se prikazali što se tiče srpskih ansambala pored akademskog folklornog ansambla ORO kao domaćina, gosti iz Vladičinog Hana, iz Čačka, a večeras sa nama su tu gosti iz Novog Sada i Sremske Mitrovice. E sada, Irina, kao što si rekla, ta razmena
iskustava, razmena temperamenata, razmena kulturnog nasleđa je nešto što stoji čvrsto u pozadini folklora. Dakle, mi stojimo i gledamo vas kako igrate, a zapravo kroz tu igru nas mnogo toga naučite. Vi nas kao pripadnike iste kulture, ali isto tako čini mi se i međusobno kada su ansambli u pitanju i tekako puno naučite o jeziku, o muzici, o kulturi, o tradiciji tih naroda koji dolaze. U tome je zapravo bogatstvo ovakvih skupova, ja bih rekla. Naravno, da, ta različitost je u stvari lepota folklora, to što mi imamo tako različite igre od, eto, recimo iz Azije, Latino Amerike, Evrope, celokupne Evrope, ne samo mi iz Srbije, ali i mi u Srbiji imamo dosta različite igre kada uporedimo Novi Sad, recimo i Vranje. Mislim, to je skroz drugačija stvar, a opet je prelepo videti. Tako da mislim da je to u stvari čar i lepota našeg festivala, što mi zaista spojimo sve te delove u jedan i gledaoci na jednom mestu mogu da vide razne delove sveta, različite kulture, jezike, razne ljude, a onda i da dožive neki delić atmosfere. E sad ono što me zanima, rekla si, različiti su temperamenti, neminovno različita je muzika u pitanju od severa Srbije do juga i ja prosto znam ljude kojima je problem ako su sa severa da prosto uđu u ritam nekih igara sa juga, kako je igračima, onda koliko je to komplikovano, Oro kao takav izvodi igra iz svih delova Srbije i to nije problematično, ali je li teško uklopiti se, ne znam, u neke severnjačke ritmove ili njima u naše Vranje ili kako god? Pa treba malo vremena prilagoditi se svemu tome. Kao što ste rekli, Oro izvodi igre iz cele Srbije, tako da vremenom je to ušlo i u krv i u noge, tako da nije baš teško nešto da prikazati program iz različitih delova Srbije. Zaigrali negde srce jače na ove južnjačke ritme? Pa naravno. Mislim da je nama južnjacima zapravo lakše da smirimo temperament nego što je severnjacima lakše da zaigraju uz naš. Brzo se prilagode, pre bih rekla oni nama nego mi njima. U svakom slučaju, rekli smo večeras također zbog svega što se dešava oko nas, sala škole je lokacija za koncert. Vreme, smo rekli? 20.30. 20.30, kao što je sinoć Oro otvorila, tako će večeras zatvoriti program. Tako je, da. Tradicionalno svake godine tako počinjemo i mi završavamo. Je specijalan program u pitanju šta možemo očekivati, ćete se izmestiti u sever ili će to biti neki splet ili iznenađenje? Pa neka to ostane iznenađenje, ali da vam damo možda mali nagoveštaj, možda se radi o nekom malo vrelijem temperamentu. Tako da ćete vidjeti. U svakom slučaju, iskreno se nadam da ćemo sljedeće godine u ovo vreme govoriti o prvo letnjoj pozornici, a onda i u društvu svih onih naroda koji inače volimo da ugostimo ovde. Vama veliko hvala što ste izdvojili vreme ovog jutra za nas i koristim priliku, nadam se sa vama, da pozovem sve Nišlije. Samo još jednom da napomenemo, iako su karte besplatne, potrebno je imati. Potrebno je imati kartu, tako pošto je broj mesta u sali ograničen, tako da moramo da poštujemo procedure i mere predostrožnosti, tako da bez karte se ne može ući. Mogu se karte naći i dalje u prostorima? Još jedan mali broj karata ima. Jedan mali je kod nas, tako da petoro, vidjet ćemo sa kolegom da li ste se već javili, ali svakako 510-666 i 510-77 brojevi telefona otvoreni za vaše pozive. Ja se iskreno nadam da ćete imati prilike pred punom salom da zatvorite i ovaj festival, a da sledeće godine, kao što rekoh, ne govorimo o kiši, ne govorimo o promjeni lokaciji, ne govorimo o ograničenom mestu ulaznica. Veliko vam hvala što ste bili ovdje. Hvala vama. Hvala i vama. U nastavku, ja rekoh malo čas i sa njima u neformalnom razgovoru da folklorci uvek kada pomislimo na njih, putovanja su nam jedna od prvih asocijacija, te ćemo mi u nastavku govoriti o putovanjima. Naime, irska niskotarifna kompanija Ryanair 18. jula iz Niša otvorila je novu liniju. O čemu se radi, vidjet ćete u prilogu koji sledi.